Ukoliko želite kupiti najjeftinije i najpouzdanije FIFA coinse, posjetite sajt u7buy.com i koristite kupon kod Gaga za dodatnih 5% popusta. A, tu ste. Veliki pozdrav svima fudbalska gospodo, dobrodošli u novu epizodu nemogućih challenge-a. Došlo je vrijeme da vaš Gaga ponovo pokida. Inače, danas sam malo oštećen, kao što vidite, teška povreda na radu. Šalim se, mislim, bio sam na fudbalu i onda je lopta otišla visoko u nebo i kada je ona padala dole na zemlju, ja sam pogrešno procijenio njen let, tako da sam umjesto glavom udario je nosom i eto, to mi je napravila lopta i sad se čini kao da je me neko na lupu, ali dobar sam i bit ću još bolji kada vidim lijepe komentare ispod ovog klipa. Znate šta vam je činiti, gospodo moja, ali znam ja šta je meni činiti. Jednostavno, u prošlom challenge-u nisam bio ni malo dobar, došlo je vrijeme da se iskupim. Danas pogađamo fudbalere po kosi. Našao sam neki challenge koji je star 2 godine, ali ima jako puno pregleda na kanalu Darex. Kontam da za 2 godine niko nije očelavio, pa da ga ne možemo prepoznati, tako da vrijeme je da počnemo i vrijeme je da pokidamo. Idemo, gospodo. Ok, evo ga, uvodi nas naš Darex da vidimo, ovo je prelako, ovo je Marko Reus. Mislim, ovu frizuricu znam na kilometar prepoznat, tako da jeste Marko Reus. Vidimo da su stari dresovi, ali ako je star challenge, mislim, kosa ostaje ista. Ovo je Paul Pogba sa presvijanja u Unitedu 1000000%, znači dajem ruku ako ovo nije Pogba. Ajde, mislim da, Pogba sa presvijanja u Unitedu, ovo je baš lako za sada. Za sada, poslije zna. Mou ili Lucas Moura. Ipak Kompani, samo zato što Moura u toj sezoni mislim da nije igrao Ligu prvaka. Ili zapravo on je tad bio možda u Parizu ili Tottenhamu. Ne znam, uglavnom Kompani, rekao sam Kompani. Ma basti, Schweinsteiger. E sad, da li je u Bayernu ili Unitedu, mislim da je Unitedu tad bio, ali Schweinsteiger je uglavnom jeste. Schweinsteiger. Za sada ne znam, ne brojim uopšte koliko ima pogodaka, ovo je Neymar sa prestanja u Barceloni, znači vidim tu ruku, tu frizuru, mada to je bilo davno, ali očigledno starije slike, mada dok sam uspješan ne bunim se, jao, da ovo je na izlacija, kako se on zove, nije, Griezmann. Ima u Laciju, kako ne mogu da se sjetim ima, ali evo, Griezmana sam promašio. Mesut Özil, vjerovatno ovo je. Ovo mi liči na Mesut Özila. Da vidimo. Tako je, Mesut Özil, dobro je, dok jedan promašaj, dobro je. Kad odem na 2, onda sam već gotov. Mislim, tko drugi nego jedan jedini Zlatan Ibrahimović. Šta da se priča. Ibra legenda, pogledajte samo te brkove. Ajmo dalje, dok sam zagrijan. Ciro Immobile, mislim da je Ciro Immobile. Jao, Paulo Dybala je Ciro Immobile, koji fail. Ovo je, rekao bi Diego Costa sad, ali pošto mi Immobile liči na Dybalu, dobro je ipak Costa, čudo sad nije iskočio Leo Messi, mislim. Šta je ovo majko moja, ovo je možda Širle. Sergio Ramos. Jao, Ramose, šta učini sa sebe, crni Ramose. Žuti Ramose. Uf, ovo je Francesco Totti, ali ja se ne mogu još oporaviti od Ramosa. Jest, čuj. Ouuu, Rakitić je postao Francesco Totti. Ko je sad ovo? Pa kakve su ovo, daj ovo, el mi je mutno, im ovo možda Gundogan ili tako nešto. Šta ja učini sa sebe. E, ovo je Alexis Sanchez, 100%. Pazi, sad iskoči Cristiano Ronaldo. Dobro je da me oporavi ovaj jedan pogodak, ali ja sam katastrofa. Jo. Ovo je možda Benzema, ali slika je ono baš u fullu, svaka ti čast. Mislim, evo, šta sam pogodio, sad ovo tam promašio, jo. Koliko sam ja ljudi promašio nakupio? Hvala ti za pomoć, da nisi stavio Brazil ne bi shvatio da je Dani Alves, ovako sam dobar ipak. Dani Alves, ali mudne su mu dosta slike, malo lošija montaža, mislim da je do montaže, nije do mene. E, ovo je Leo Messi 100%, znači 100% je to Leo Messi. Mislim, njega prepoznajem i u mraku, ali sam promašio dosta stvari. Leo je bio za kraj ipak,
Nekoliko sramotnih promašaja, ništa specijalno, sem što mi je Sergio Ramos Širle, sem što mi je Ivan Rakitić postao Francesco Totti, ali opet liče. Liče da se ne lažimo. Tako da sad stvarno ne znam šta bi rekao. Bio sam kraj challenge-a, sad sam se baš osramotio. Dva puta za redom sam bio jako loš. Prije toga sam sve pogodio. Mislim da je vrijeme da u narednoj epizodi vratimo svemoćnu masku. 3000 lajkova, svemoćna maska se vraća. Vidimo se ljudi u narednom klipu. Voli vas vaš Gaga, a do tada, veliki pozdrav!